Zakoračili smo u leto. Brokoli ne spada u omiljeno povrće, ali ću vam pokazati jedan trik kako da od neomiljenog dođete do omiljenog povrća. Kažu da je čovek najlepši kada zrači sreće. Pravimo konture, uzimamo bronzer. Da li ste odebrale savršen kupać? Ishrana je primarna u cijeloj priči. Trening je sekundarno. Nijedan magazin ne može da prođe bez dobrog astro dodatka. Ovo leto vam donosi dosta strasti i ulaska u avanture. Blic žena magazin. Četvrtkom u 19.05.